L'aligator? Opasno proleće. Bezbrižan život u zoološkom vrtu odgovara mekušcima. Ali za mene to nije život. Nije. Nije časna reč. Ja volim prirodu, prostranstvo, šume. Uz pomoć ovog kamička izaći ću odavde. 1, 2... Lale, šta se tu zbiva? A? Nemoj tako, brate. Rebra sam od straha. Lale, vraćaj se u zoološki vrt gdje ti je i mesto. Tačno, gospodine. Vraćaj se u prirodu, tamo mi je mesto. Opet je zbrisao, ali vratit će se sigurno. Proleće u šumi. Osjećam se kao kod kuće. Hej, mali, šta ti radiš? Ja sam dete džungle i zaštitnik malih životinja. Lepo! Male životinje se sigurno osjećaju bezbednije kad si ti tu. A? Male životinje branim od tebe. Je li? Baš uzbudljivo, ali ja žurim. Ozbiljno. Hej, prestani! Začas mi se zavrti u glavi! Stvarno, čine hrane u današnju decu. Bilo je zabavno, ali hajde da se igramo neke druge igre. Da igramo žmurke, a? Ja ću da se sakrijem, a ti da me tražiš. Nisam raspoložen da se igram džungle s malim divljakom. Moglo bi dete i da nastrada. O što pričam? Ja bi mogao da nastradam. Neprijatelju malih životinja, dete džungle je njihov zaštitnik. Stvarno? A ko će mene da štiti? Što je pa ne sediš kod kuće i gledaš televiziju kao sva normalna deca? Vraćaj se u pesak dok se čika Lale ne naljuti. Znači, pametnjaković je iskopao zamku za lisicu na sred puta. Nije to zamka za lisice, to je zamka za lava. Blesavko, u ovoj šumi nema lavova. Pričaš gluposti. Hoćeš da se kladimo? O, bilo da je za lisicu ili lavove, meni se čini da je ovdje prevelika gužva. Lepo posmatrati lavove, ali izdaleka. Što je rastojanje veće, to si sigurniji. Da to nije opet zamka za lava? Nije. Zar ne vidiš da je ovo zamka za tigrove? Zamka za lava tigra, šta me još čeka? O, pomoć! Pustite me! Mora se nešto preduzeti. Ne mogu se divlje zveri slobodno šetati. Ugrožavaju bezbednost. Jo! Gdje nisam našao taj buldožer? Pomoć! Dete džungle će se osloboditi napasnika. Čekaj, mali, čekaj. Mogli bismo prvo da se igramo žandara i lopova, a? Ti budi lopov, a ja ću pozvati žandare. Sine, hajde kući, vreme je za večeru. Ovaj poziv me je spasao. Samo da se oslobodim ovog napasnika. To možeš i drugi put, a sada ide kući. Hoću da ostanem da se igram s lavovima i tigrovima i slonovima. A kakva mašta, svakim danom sve više liči na oca. Pravo ste, ja sam mu skoro poverovao. Ovo dete ima pravu maštu. Mada bi se ja ipak opredelio za zoološki vrt, tamo je luda mašta u kavezima.